Reprogramiranje starih kaseta. Budite voljni da preduzmete prvi korak, bez obzira na to koliko je mali. Koncentrišite se na činjenicu da želite da učite. Vidjet ćete, desit će se čudo. Afirmacije su nezamenjive. Sada kada malo više znamo o tome koliko su nam snažne reči i misli, moramo svoje razmišljenje i govor da ubacimo u pozitivne šeme ukoliko želimo povoljne rezultate. Da li ste voljni da promenite svoj samogovor u pozitivne afirmacije? Zapamtite, svaki put kada nešto pomislite i kada izgovorite reč, izgovarate afirmaciju. Afirmacija je početna tačka. Ona otvara put ka promeni. U suštini, vi svome podsvesnom umu govorite: ja preuzimam odgovornost. Svestan sam da nešto mogu da uradim da bih se promenio. Kada govorim o izgovaranju afirmacije, mislim na svesno biranje rečenica ili reči koje će vam ili pomoći da eliminišete nešto iz svog života ili da stvorite nešto novo, i to na pozitivan način. Ako kažete: ne želim više da budem bolestan, vaš podsvesni um čuje: više bolestan. Morate jasno da kažete šta želite. To znači da treba reći: osjećam se divno, iz mene kipi zdravlje. Podsvesni um je vrlo direktan. On nema ni strategiju, ni taktiku, već radi ono što čuje. Ako kažete: mrzim ova kola, on vam neće dati divna nova kola, jer ne zna šta želite. Čak i ako dobijete nova kola, verovatno ćete ih ubrzo zamrzeti, jer je to ono što govorite o njima. Podsvest čuje samo da vi mrzite ova kola. Svoje želje treba da izjavite jasno i na pozitivan način, kao na primjer: imam divni novi auto koji odgovara mojim potrebama. Ako u vašem životu postoji nešto što stvarno ne volite, utvrdila sam da je jedan od najbržih načina da se toga oslobodite da ga blagoslovite ljubavlju. Blagoslovljam te ljubavlju, oslobađam te i puštam te da odeš. Ovo uspeva sa ljudima, sa stvarima, situacijama i stambenim prostorom. To biste čak mogli da pokušate i sa navikom koje želite da se oslobodite, da vidite kako će biti. Upoznala sam čoveka koji je svakoj cigareti govorio: blagosiljam te ljubavlju i puštam te da odeš iz mog života. Posle nekoliko dana moja želja za pušenjem bila u mnogome smanjena, a posle nekoliko nedelja je navika nestala. Vi zaslužujete dobro. Razmislite za trenutak. Šta je to što upravo sada stvarno želite? Šta je to što danas želite u životu? Razmislite o tome, a onda kažete: prihvatam za sebe. Šta god, šta je to što želite. Utvrdila sam da se mnogi od nas upravo ovde blokiraju, a suština je u našem verovanju da ne zaslužujemo da dobijemo ono što želimo. Naša lična moć leži u načinu na koji posmatramo svoju zaslužnost. To što mislimo da ne zaslužujemo potiče iz poruka iz detinjstva, ali ni ovde ne treba da osjećamo da zbog tih poruka ne možemo da se promenimo. Ljudi mi često prilaze i kažu: Luiza, afirmacije ne uspevaju. A to u stvari nema nikakve veze sa afirmacijama. Reč je o tome da mi ne verujemo da zaslužujemo dobro. Način da utvrdite da li verujete da nešto zaslužujete jeste da kažete neku afirmaciju i da primetite misli koje vam nabiru dok izgovarate. Onda ih zapišite, jer kada ih vidite na papiru, bit će vam vrlo jasne. Jedina stvar koja vas sprečava da zaslužujete ili da volite sebe je nečije verovanje ili mišljenje koje ste prihvatili kao istinu. Kada ne verujemo da zaslužujemo dobro, sečemo granu na kojoj sedimo, što može da se uradi na mnogo načina. Možemo da stvorimo haos, da gubimo stvari, da povredimo sebe ili da imamo fizičke probleme kao što su padanje ili saobraćajna nesreća. Moramo da počnemo da verujemo da zaslužujemo svako dobro koje život može da nam ponudi. Da bismo reprogramirali pogrešna ili negativna verovanja, koja bi prva misao bila potrebna da bismo stvorili to novo, bilo šta u životu?
Šta bi bio kamen temeljac na koji bi trebalo stati? Koju bi stvar trebalo da znate, da verujete, da prihvatate? Za početak, neke dobre misli bi bile: ja sam vredan, ja zaslužujem, ja volim sebe, dozvoljavam sebi da budem ispunjen. Ovi koncepti čine samu osnovu verovanja na kojima možete da gradite. Na ovaj temelj ćete staviti svoje afirmacije da stvorite ono što želite. Kad god negde govorim, neko će mi prići na kraju predavanja ili će mi napisati pismo da mi kaže da mu se iseljenje dogodilo dok je još bio u prostoriji. Podnekad je to vrlo malo, a kad-kad je prilično dramatično. Jedna žena mi je nedavno prišla i rekla mi je da ima čvor u dojci koji je bukvalno nestao posle predavanja. Nešto je čula i odlučila da to pusti da ode. To je dobar primjer činjenice da smo vrlo moćni. Kada nismo spremni da pustimo nešto da ode, kada stvarno želimo da zadržimo nešto jer nam to na neki način služi, šta god da uradimo, po svoj prilici neće uspjeti. Ali kada smo spremni da pustimo, kao ta žena, nevjerovatno je kako i najmanja okolnost može da nam pomogne da uspemo. Ako imate neku naviku koju još niste oslobodili, zapitajte se kako vam ona služi. Šta imate od nje? Ako ne možete da odgovorite, pitajte na drugi način. Šta će se dogoditi ako više ne budem imao tu naviku? Odgovor je vrlo često: život će mi biti bolji. I ovdje se vraćamo na činjenicu da verujemo da na neki način ne zaslužujemo bolji život. Naručivanje iz kosmičke kuhinje. Kada prvi put kažete jednu afirmaciju, ona može da ne zvuči istinito, ali zapamtite, afirmacije su kao bacanje semena u zemlju. Odrasla biljka se ne dobija već sljedećeg dana. Tokom sezone klijenja treba da budemo strpljivi. I ako nastavite da govorite afirmacije, ili ćete postati spremni da oslobodite ono što ne želite, ili će vam one otvoriti novi put. Ili možete da dođete na fantastičnu ideju, ili će vas možda pozvati prijatelji reći: da li si nekada probao ovo? Bićete odvedeni do sljedećeg koraka koji će vam pomoći. Neka vaše afirmacije budu u sadašnjem vremenu. Možete da ih pevušite tako da se stalno ponavljaju u vašoj glavi. Zapamtite da afirmacijama ne možete uticati na akcije određene osobe. John je sada zaljubljen u mene. Ovakva afirmacija je oblik manipulacije i pokušaj da se uspostavi kontrola nad nečijim životom. To se obično vraća kao bumerang. Bićete vrlo nesrećni ako ne dobijete ono što želite. Možete da kažete: mene sada voli divan čovjek koji je, i da nabrojite sve kvalitete koje želite u jednoj vezi. Tako ćete toj moći u vama omogućiti da vam donese osobu savršenu da se uklopi u te želje, a to možda bude i John. Vi ne znate šta je duhovna šema druge osobe i nemate pravo da se mešate u njen životni proces. A sigurno je da ne želite da neko to čini sa vašim. Ako je neko bolestan, blagoslovite ga i pošaljite mu ljubav i mir. Nemojte tražiti da ozdravi. Ja o afirmacijama volim da razmišljam kao o narudžbinama iz kosmičke kuhinje. Ako odete u restoran i kelner dođe da primi narudžbinu, vi ne idete posle za njim u kuhinju da vidite da li je kuvar primio tu narudžbinu ili kako će da vam pripremi hranu. Vi sedite i pijete svoju vodu, kafu ili čaj i razgovarate sa prijateljem. Pretpostavljate da se vaša hrana priprema i da će stići kada bude gotova. Isto je i kada počnemo sa afirmacijama. Kako da naručimo iz kosmičke kuhinje? Glavni kuvar, naša viša moć, radi na tome. A vi nastavljate sa svojim životom i znate da se o njemu vodi računa. To je narudžbina. To se dešava. Kada vam hrana stigne i vidite da to nije ono što ste naručili, vi ćete je vratiti, ako imate samopoštovanja.
a ako ne, poješćete. Isto možete učiniti i sa kosmičkom kuhinjom. Ako ne dobijete tačno ono što želite, možete da kažete: ne, to nije baš ono što sam želeo. Ovo je ono što želim. Možda ni vaše naručivanje nije bilo jasno. I ovde je cela stvar u tome da pustite. Na kraju mojih tretmana i meditacija ja koristim reči: i tako je to. To je način da se kaže: viša moć, to je sada u tvojim rukama. Prepuštam ga tebi. Tretman duhovnog uma, koji uči nauka uma, vrlo je efektan. Više informacija o njemu možete da dobijete u vašoj lokalnoj crkvi religiozne nauke ili iz knjiga Ernesta Holmesa.